Evo, kao što reče Minja, naš sljedeći gost je Google ambasador za Google Maps i Mapmaker na teritoriji Republike Srbije. U svetu ovakvih ambasadora ima svega 65, a Srbija na njegovu inicijativu ima čak 3. To je bio i povod što smo ovog jutra u goste pozvali Nemanju Bračka. Dobro jutro, Nemanja, dobrodošao u jutarnji program. Dobrodošao. Ti si, rekao si nam da ti u stvari nisi zaposlen u Google, ti samo sarađuješ sa njima, je li tako? Yes. Sad, kako je došlo uopšte do te saradnje? Su oni došli do tebe ili si ti... Šta se izdešavalo? To se desilo pre više od 3,5 godine, kada je Srbija postala otključana da možemo da uređujemo naše mape i sami da kreiramo našu digitalnu kartu Srbije. I počeo sam tako da ucrtavam kvalitetom kojim sam doprineo i količinom. Počela je ta saradnja, pozvali su me prvo da postanem regionalni moderator od poverenja i onda kasnije njihov trusted tester, odnosno sve funkcije koje će se tek pojaviti da isprobam, da kažem šta bi trebalo da se promeni, šta bi trebalo da se unapredi i kasnije sam postao ambasador za Republiku Srbiju. Da, rekao si pre 3 godine, ali mi tek sad vidimo i ovaj automobil koji kruži Beogradom, to smo mogli da vidimo i insistirao si da budu 3 ambasadora. Jeste. Iz Srbije. Zbog čega? Ovako, zato što sam shvatio to vrlo ozbiljno, iako je to volonterski posao. Shvatio sam izuzetno ozbiljno i nisam uspeo da stignem da sve objedinim i sve pregledam doprinose koje se nalaze na karti koji drugi korisnici doprinose i hteo sam time da ubrzam proces razvijanja naše karte i tražio sam još dvojicu kolega da mi pomognu u tome. Da, mene sad čudi zašto ti volontiraš. Milijarde dolara stoje iza te kompanije, a ti si volonter. Iz razloga što Srbija nije toliko atraktivna. Srbija, sama zemlja, dobili smo mogućnost da sami uređujemo šta hoćemo i pošto su uvideli da smo izuzetno složni i da smo počeli da razvijamo to vrlo korektno i ispravno, oni su odlučili da oni pomognu taj projekat i samim tim poslali su i Google vozila da upotpune čitavu sliku Google Street View-om na Google Mapsu. Jel bar plaćaju gorivo za ta vozila? To oni finansiraju još. Bar nešto, da. Pa dobro, ali da li ti ova praksa možda znači za neke tvoje buduće planove? Svakako, ovo je prvo počelo kao hobi, a kasnije se razvilo čak i u delimično profesionalno dešavanje šta radim sa mapama. Imao sam mnoge ranije angažovanja sa drugim kompanijama gdje sam razvijao i crtao mape za njih. Tako da ovo iskustvo mi je bilo da me potera u te vode i samim tim da se pronađem u još jednoj sferi koja me izuzetno interesuje. Svaka čast, želimo ti puno sreće u daljem radu i da pređeš na platu. Hvala vam. Htio bih samo još da najavim koliko je moguće 9. novembra. Dešava se Google Map Up Day koji će se održati u Savskom nasipu 7 kod Contrade centra. Imaćemo mogućnost da predstavimo sve Google tehnologije koje se vrše, koje oni koriste u prikupljanju podataka i imaćemo kasnije radionicu od otprilike 3 sata ko želi da nauči kako može da doprinese i samim tim poboljša našu digitalnu kartu. To će biti, kažem, 9. novembra, a obavezna je registracija, znači besplatan je skup, samo je obavezna registracija da se poseti na Facebooku ili na Google Plusu Google Mapmaker Srbija i tamo ćete pronaći link gdje možete da se registrujete i očekujem vas da dođete. Da, mi ćemo svakako poslati barem kameru da snimi i da vidimo kako to sve izgleda. Hvala Nemanju puno na gostovanju. Hvala na pozivu. A mi nastavljamo dalje.